Da li je i u kojoj meri spreman početak grejne sezone kada je reč o kotlarnicama koje obslužuju sistem daljinskog grejanja u naseljenom mestu Ljig? Ovako, danas je peti. Mi smo pripremne radnje počeli negde polovinom septembra meseca. Snabdeli smo dovoljnu količinu uglja, prošli procedure nabavke, znači uzimamo od Rejka Kolubare. I mi smo počeli probe 1. i 2. oktobra. Imali smo jednu neprijatnost da je jedan potrošač se isključio iz grejanja neadekvatno, pa smo imali jednu havariju u zgradi Godevac i to je sanirano. Juče, znači 4. smo probali i toplu probu, gde su radijatori bili ugrejani i ustanovili smo da je naš sistem ispravan i spreman za grejnu sezonu 2018-2019. Međutim, ovi vremenski uslovi također nam idu u prilog i iz toga razloga ne ložimo. Ako bude pre 15. ili 15. nam je zakonska obaveza, a ako bude hladno, mi ćemo početi ili jutri ili uveče da ložimo, zagrejemo stanove. Ako 15. bude ovako, primenit ćemo isti režim, nećemo ići u loženje 24 sata. Znači, prema vremenskim uslovima ćemo se obhoditi, ali zato smo spremni. Ja bih ovom prilikom zamolio građane da izvrše svoje obaveze prema komunalnom preduzeću. Samo ću reći cifru da je između 6 i 7 miliona potraživanja za grejanje. To je za ovo malo mesto i za naše preduzeće neizdržljivo, ali mi se trudimo i pokušavamo na sve načine da sistem održimo. Ma molio bi da se ne bi tužili, utuživali i tako dalje, pravili nepotrebne troškove, da nađu napora i da dođu da izmire svoje obaveze. Moram reći, pošto ide i neka priča, da nismo utuživali i neki koji su prevazišli nekve sporazume koje smo mi napravili, nisu ispoštovali, oni su utuženi i ti procesi su u proceduri. Ali to su sve dodatni troškovi i mislim da nisu potrebni ni nama, ni njima. Kada je reč o vodosnabdevanju, visinske zone su ovih dana takođe imale pojedinih problema. Šta se dešava na tom polju? Evo ovako, mi na izvoru imamo oko 2000 kubika protoka. Znamo i da je ovo toplo vreme, međutim, mi imamo neki kvar koji pokušavamo da rešimo i mislim da ćemo u toku današnjeg dana ta kvar rešiti i da će i te visinske zone dobiti vodu. Neki delovi nisu dobijali u roku 24 sata, a ovi malo niži delovi dobijaju vodu u noćnom sistemu. Međutim, nema potrebe za tim. Danas ja mislim da ćemo uspostaviti i opraviti taj kvar koji gubi nam određenu količinu, da ne može da dođe do svih potrošača, ali mislim da ćemo to uspešno da rešimo.